Idemo u Maribor putem Skype-a, naravno na telefonsku gde sam Skype liniji imamo gospodin Zoran Predin. Dobro jutro, Zorane, kako ste? Dobro jutro, jedan veliki pozdrav u Beograd. Pozdrav za vas. Kakva je situacija u ovom trenutku? U Sloveniji je došlo i do sve više mrtvih. Da li je panika u Sloveniji? Ne, nije. Ja mislim da je svugdje isto i... Možda su brojke malo različite, ali klima, mere i te stvari su dosta slične svugdje, tako da jednostavno puno toga se mijenja u našim glavama. Slušaju se vesti, onda se odmara od vesti. Jednostavno, vrlo zamorno je slušati sve te podatke i gledati tu nesreću. A sa druge strane, radi se nekakva velika inventura u našim glavama. Resetiramo se, menjamo se. Neke stvari se pojavljaju, sada se tačno vidi ko je ko, ko je sposoban, ko je nesposoban. Ko stoji iza svojih reči, ko laže i tako dalje. Uglavnom, nije nam dosadno. Koliko će trebati vremena da mi provetrimo od ovih zastrašujućih vesti koje dolaze iz najvećih centara sveta? Pa, ja mislim da smo se zauvek promenili i da... nećemo nikad više biti tako naivni kako smo sada bili. Za neke stvari je to dobro, za druge nije. Ja mislim da će nama sve teže biti prodavati maglu i da jednostavno neki postupci i neke filozofije će nestati zauvek. Događaju se istovremeno dve stvari. Znači, borba protiv virusa, stručna stvar, medicina, i sa druge strane mere vlasti u svim tim državama sveta koje na različite načine pokušavaju iskoristiti priliku da svoje pozicije zabetoniraju, da neke stvari promene, da donesu neke nove zakone kojima će lakše vladati, i to je ono što zamara. Znači, nesreća ne dolazi nikad sama i u našem slučaju došla je istovremeno i situacija u kojoj neki ljudi hoće na svaki način zaraditi ovom nesrećom. Kod nas je baš oko nabavki te opreme i maski i tako dalje ispostavilo se da je vlast ta koja sprečava direktnu nabavku bez provizija, već je organizirala neke svoje po partijskoj liniji firme koje moraju, jedino one imaju dozvolu raditi i uzimati proviziju. I tu se sada pokazalo da, recimo, ljudi koji su bili svetski ljudi, koji su tu pomoć mogli dobiti mimo nekih zvaničnih kanala, oni su sada postali meta vlasti koja traži ekskluzivno pravo na to da se slika sa tim maskama i respiratorima. Tako da te dve stvari koje se istovremeno događaju su zapravo onaj teret kojeg moramo svakog dana. Čujemo nešto novo, otkrije se nešto novo, neka nova laž, i kao što sam rekao, ljudi nismo više tako naivni i tačno se zna kad se ove mere opuste, kad se vratimo u normalu, sledi obračun i tada će se naplaćivati sve ove laži koje se sada događaju. Ko je najviše tebe slagao?
U koga si izgubio najviše poverenje tokom ovog vanrednog stanja? Pa, ja moram priznati da nisam bio toliko naivan kao, ne znam, ono, mase ljudi koje je odgojio taj marketing u zadnjih 30 godina. Tako da, više manje sam znao da vuk dlaku mijenja, a čudi nikad. I tako da ja osobno nisam iznenađen, ali jednostavno cijeli sistem ta marketing generacija, ako mladi ljudi koji su, ne znam, rodili se 90. danas čude se ili ne mogu vjerovati da je sve te stvari, znači pare i ne znam, igre na sreću i talenti i ne znam, svi ti reality showovi pokazali su se potpuno besmisleni i da imaju samo tu populističku boju. I sada su vidjeli da se pare od para stvarno ne možeš napraviti salatu, da ne možeš o tome što je prije vaš gost govorio, da džaba tebi pare kada nemaš prijatelja, kada nema solidarnosti, kada jednostavno ostaneš bez solidarnosti, onda si potpuno izgubljen. Ko se tebi javlja iz Beograda, iz Zagreba, iz Sarajeva? Nisam dobro čuo ko. Ko ti se javlja ovih dana iz Beograda, Sarajeva, Zagreba? Pa moji prijatelji, moje srodne duše, dosta ljudi, našlo je vremena da sada i osobno kontaktiraju. Iz Beograda, recimo, javila mi se jedna gospođa koja svira klavir i čula je pesmu Što bi mi bez nas, iz albuma Tragovi u sjeti, moja jedna koju svira Matija Dedić, ja je pevam, i sad je rekla da ako je mogu poslati note. Matija nikad ne svira isto, tako da smo na kraju našli nekakve harmonije i ona je snimila sada svoju verziju. Iz Beograda u redovitom sam kontaktu sa kolegom Giletom iz Orgazma, sa Rambom, sa Perom Janjatovićem koji je služio vojsku u Mariboru kada smo se sprijateljili, a to je bilo već u prošlom stoljeću, zar ne? Iz Zagreba isto tako, iz Sarajeva, Splita, sa Borom Dežulovićem i njegovom Rose imali smo pre neki dan, imamo svaki 7 dana ovako Skype druženje, i onda danas naveče recimo imam sa svojim sinovima i kćeri i sa unucima u 9 uklopimo se, povežemo se, izjadamo se, popijemo nešto, i to je sada neki novi medij, to je stvarno grozno. Ali znamo da će to jednoga dana da prođe i veselimo se onih trenutaka koji nadolaze. Znači, kako ćemo se zagrliti, kako ćemo se izljubiti, kako ćemo se napiti, kako ćemo svirati i pevati. Ja mislim da ćemo se promeniti na bolje. Da li pevaš preko dana? Da li si nešto komponovao novo? Kako prolazi vreme? Jesam. Snimili smo nešto u studiju baš pre nego što je pala karantena i sada online miksujemo. Objavit ćemo neku novu pesmu za jedno 10 dana, će biti gotova. Inače, pišem svoj prvi roman, to će mi biti treća knjiga, do sada sam pisao kratke priče i upravo ga završavam i uzbuđen sam, ono, ko mlada na prvu bračnu noć, kako će to, da to neko pročita i da mi kaže da li to išta vredi.
Da, neke stare ideje sam sada osvežio, ali ono što mi skraćuje vreme je zapravo razgovaranje sa ljudima za koje do sada nisam imao vremena. Pa se sada čujemo, vidimo, razgovaramo, pišemo se i taj network, ta mreža po celom regionu, u svim zemljama bivše juge, sada dobiva novu energiju, nekako je zaživela i to me baš raduje. Da li je korona obnovila bivšu Jugoslaviju, a rasturili svoje razne političke i slobodarske ideje? Pa ne samo Jugoslaviju, ja mislim da celi svet. Da, kod nas je, nas je ono nesreća ujedinila i pokazala koliko je glupo, koliko su glupi pojmovi kao što su nacionalizam, rasizam, seksizam i te neke stvari će imati manje utjecaja kada ovo prođe. U onom trenutku kad smo shvatili da smo si isti, da smo u istim govnima, da jednostavno da smo najprije ljudi, shvatili smo koliko nepotrebnih stvari, koliko vremena smo bacili za nešto što apsolutno nema smisla. Hvala puno, pa ćemo se čuti. Čuvajte se. Korona nas je sve ujedinila. Da, moram priznati da je tu, juče mi je, baš otišao sam u krevet sa jednim odličnim vicem vašeg, mislim da se zove Ludi Blaža, o hobotnici i gajdama. Pa potražite taj vic i verujem da ćete se svi... Emitovat ćemo, zvaćemo Blažu. Hvala najlepše, čuvajte se. Hvala puno.